Dobro, dobro veče, Valtere. Kako si? Dobro sam, dobro večer svima. Imamo novi snimak, zašto je Bitcoin najbolja investicija. O tome želimo pričati i verovatno ćemo morati da pričamo iz više dela, pošto sam spremio nekoliko folija, a teo bih da držim te snimke manje više onako kratke kako bi imao nekoj mogućnosti i volje da pogleda. Gdje se slažeš za toliko? Ima smisla. Da, apsolutno. Pre nego što počnemo, samo bih hteo da dodam još jednu stvar, da smo sada malo zašli ozbiljnije u priču o Bitcoinu, da će naši gledaoci i pratioci koji budu ovo videli, malo imati bolju sliku i predstavu zašto je Bitcoin važan, šta se dešava trenutno u svetskoj ekonomiji, sa amaterskog naravno stanovišta, tako da bi nam značilo isto ako oni imaju neku primedbu ili neku ideju ili neku informaciju da je podele sa nama kako bismo je podelili u buduće sa svima ostalima. Jeste, mnogo bitno, znači ostavite like i tako dalje, znači kontaktirajte nas i mislim tu smo, jel? A pre nego što počnemo to mnogo ozbiljno, pošto imamo mnogo ozbiljne teme, da se malo pustimo sa jednim vicom, ako tako može, Valtere. Apsolutno. Potrudit ću se, znači nisam baš neki, ono, jel da znam da pričam viceve, ali zapisao sam sve, tako da valjda ćemo uspeti. Znači, pita sin oca, da li bi mog da mi objasni šta je politika? Kaže tata, naravno, sine, možemo uzeti našu familiju kao primer. Ja radim i donosim kući novac, jel? I tako ćemo mene nazvati kapitalizam. Tvoja majka upravlja novcem, kako ćemo je nazvati vladu. Mi oboje se brinemo za tvoje dobro, tako da si ti narod. Naša sluškinja je radna klasa, a tvoj mali brat, koji je još u pelenama, on je budućnost. Jer to za sad razumljivo, kaže sin. Ne bi znao, mora biti prespavam ako mogu. Kaže, u redu. U sred noći se sin probudi, pošto se brat olakšao, jel, u pelene, zatim ustane i pokuca na vrata roditeljske sobe. Ali majka duboko spava i ne reaguje. Zatim krene mališan kod sluškinje i pokuca, gde se nalazi otac. Ali njime je mnogo, nije mnogo stajalo do ustajanja kako se sin vrati u krevet. Sutra dan, znači ujutru, svi ustali, zapita otac mališana, jel ti sad jasno šta je politika? Kaže sin, naravno, sad mi je jasno. Kapitalizam se baci na radnu klasu dok spava, dok vlada spava. Narod se totalno ignoriše, a budućnost je u sranju. Definitivno iskren vic. Tako da, eto, malo nešto za šalu. Preveo sam ga sa nemačkom, tako da, jel? Postoji slična verzija i kod nas upravo toga, tako Aha, da, poznato je. dobro, dobro. Nisam te prvo ti, jel, pitam da ga znaš, ali dobro. Idemo. Ozbiljnija malo teme, znači inflacija, deflacija, šta to znači? Kako bismo pokrenuli ovako malo teme vezane za ekonomije i sa time naravno vezane za Bitcoin. Inflacija je manje za novac, znači kad vaša kupna moć pada, a deflacija je suprotno, znači kad možete za svoj novac više kupiti. To su, jel, kontrere, kako bi već to rekli. I na centralne banke upravljaju tome putem kamatne stope. To je njihov posao, njihova obaveza. I usto treba da te kažemo da je tehnologija u prirodi deflatorna, ali sad bi naravno moglo da nastane pitanje, ako je tehnologija deflatorna, zašto rastu cene?
to zato što banke štampaju pare i sa tim višim pare, odnosno štampaju pare i stvaraju dug. Ali, jel, pošto nije to mnogo efikasno na kraju, zato sam ovdje napisao da kao da neko maše rukama dok je u vazduh i pokuša da leti. I to ću sad malo da je objasnimo što je to malo, nije najbolji način i nije rešenje za večnost kao što dosta toga nije rešenje. I sad možda malo da naglasim, Valtere, ovdje na kraju svake folije piše, znači strana na kojoj se nalazimo, odnosno izvor, a strana naravno isto, na šta se to odnosi. Ako želite malo više detalje, obično je to na engleskom, ali Jeff Poof, The Price of Tomorrow, od njega sam malo to nešto kombinovao, ali on čovjek pisao celu knjigu o tome, tako da tu ima više informacije kraju. Pa generalno, neko moje mišljenje oko problema oko inflacije i deflacije je to da banke štampaju pare iz razloga da bi imale neki svoj značaj i dalje. Jer ako ne prave dug, banke ne trebaju ni da postoje. Ne znam, ali to meni tako to zvuči. Tako da generalno, iako je to neefikasno, iako je to katastrofalno, očigledno je da im neko to dozvoljava. Slažem se. Dobro, idemo dalje. Znači, Bitcoin je, barem tako može se koristi, kao štit protiv inflacije. Zato što, i ponavljamo se, jel, zato što centralne banke sveta štampaju pare kao nikad pre. Znači, imamo ovdje ovu grafiku kako je to počelo tipa 2008. Do 2008. sve je bilo onako lagano, imalo se dug. Od 2008. se sa globalnom financijskom krizom počelo to da se koristi više i više i više, i vidimo sad ovaj trend kuda vodi, sve na gore, i sad imamo od 2020. baš ozbiljan dug centralnih banka koji realno neće tek tako se vratiti. Da. Ono što je meni interesantno na ovom slajdu, to je da Engleska i Švajcarska imaju, znači, imaju isti iznos štampanih novca, oko 1 bilion. A, na primjer, ovdje nema Amerike, ali vjerovatno... Ima, Fed, ovaj zeleni je Fed. Odlično. Pardon, Federal Reserve, jasno. 7 bilion. Znači, ispada da je Evropska unija generalno više oštampala novca nego Amerika, što je strašno puno. Jasno, mislim, to su statistike sa Eurostata, čini mi se, da sam napisao. Ne, ovo je sa Reuters, nešto sam izvukao. Znači, šta to znači? Da je Evropa u većem dugu nego Amerika? Pa jeste, mislim, Evropa u većem nego što je Amerika realno, plus što je Amerika Global Reserve Currency, znači rezervna valuta sveta. Imam ovdje još jedan slajd koji je sličan, odnosno sad su te sume sve akumulirane, znači natrpane jedna na drugu, koji izađe na cijelu sumu od 23 biliona dolara duga svih, mislim nije svih, ali ovih najvećih centralnih banka svijeta. Sad ono što meni nešto govori to sve, to je da su Englezi izgleda vrlo pametni što su izašli iz Evropske unije. Da, meni isto. Mislim, da. Ako mene pita, što je verovatno najpametnije što su mogli da urade, pošto sad ne moraju da se zajebavaju sa evrom, nego mogu da upravljaju svojim valutim po njihovim koristu, kako njima znači, a nisu u tom korzetu što je Evropska unija. Šta znači inflacija na naše zarade? Ovdje sam napravio jedan primjer u času i Excelu. Situacija ovakva da... u primjeru dobite 10.000 evra, na primjer imate sada 20 godina, dobite 10.000 evra i sad ih ne trošite sve dok ne napunite 70 godina.
I u tom trenutku će te prave Martani ništa više da vrede. Ako gledamo ovo sada ovu naranđastu liniju, ona ode do nula kroz 50 godina. Znači, štednja se više ne isplati. Dobro, ona se realno nikad nije ni isplatila, nego para treba se kreće i da se nešto radi sa njima. Naravno, tu ima izuzetke, kao ako štedite za kuću, treba vam neki kapital kako biste uopšte mogli da krenute, ali štednja kao štednja, progotovo kad se gleda duži rok, nema smisla. Ali doći ćemo i do imovine. Šta sam ovdje isto dodatno htio da dodam, ako svake godine po 2% izgubite na kupnu snagu od svoje plate, jel? To znači prosle 5 godine da morate da tražite povećanje plate da biste to naknadili, znači ja to ne malo, nego 10% od toga što imate, jel? Kako biste opet bili na crnoj nuli. Jasno, sad ću jednu paradigmu da napravim u vezi ovoga. U Srbiji su 2014. mislim, ili 2000. tako nešto, smanjili su plate za 15%. I sad su ih prošle godine, ili ove godine, ne znam, vratili na isti nivo, znači kao što je bio 2014. Onda kažu, mi smo vam sad vratili pare. I prosto narodu nije jasno, uopšte, evo, upravo im ovo to pokazuje, da uopšte država njima nije vratila pare, nego da im je ukrala. Jer faktički, 2014. sad je 2021. Znači, to su nekih 7 godina. Njima je plata trebala da ode, znači, za nekih, pa eto, koliko, 14%. Znači, i oni su im još uzeli 15%. Znači, 30% faktički je trebala da bude, trebala je da bude plata nakon smanjenja, sada povećena. A ne samo za tih 10-15%, koliko jeste, što je strašna tragedija. Ma dobro, Balkan je svakako malo onako primer specifičan, jel? U tim prošlim 50 godina imali smo hiperinflaciju i to mislim, šta god da si radio, teško šta da je preteklo, jel? Osim te imovine što si realno imao, to ti ono ostalo, a isto propadalo, naravno, što nisi imao baš neke, verovatno, neke mogućnosti da investiraš u tom celom vremenskom periodu rata itd. Jel? Zato naši ljudi investiraju u kafanu, da znaš, dosta, jer im je lakše. Ok, ajmo da nastavimo dalje. Dobro, šta to sad znači? Samo 2% inflacije godišnje. Ovde vidimo sada inflacija u proteklih 10 godina u Evropi. Ova all item, znači ova ljubičasta linija, malo deblja, ona vam pokazuje prosek i vidimo da je ova crvena energije deluje najviše, da li smo u plusu ili minusu sa inflacijom, znači da kažem u prošlih 10 godina bili smo u proseku na 2% inflacije godišnje. Šta može da kažemo sigurno, da je u proseku manje više inflacija oko 2% i da to utiče na kupnu moć, na platu, na sve svašta u ekonomiji i da to po meni nije baš pravo rešenje kako bi trebalo da se motiviše narod da juri posao i da mu propada kupna moć. Imam jedno samo pitanje još. Ti si u Švajcarskoj. Da. Kaži mi, jel su u Švajcarskoj rastu plate u skladu sa inflacijom? Da, mislim, ja sam uradio u opštini neko vreme i tamo dobijaš kao, jel, u zavisnosti od inflacije neku korekturu, jel, od 100% ili 0,5% ili 1,5% itd. Jel? To ovde kako koja kompanija radi, a ne mora, mislim, nije obavezno, ali aha, ljudi su ovde čisto svesni da, čini mi se barem, ako rade 10 godina za istu platu, da su 20% u škripcu. Tako da, ne znam. Čini mi se da su ovde dosta ljudi senzitivni, verovatno i zato što je ovde ogroman sektor
bankarstvo, tako da njima to logično, pošto im to posao i tako da verovatno i zbog toga je taj senzibilnost uopšte tu. Šta da ti kažem, blago Švajcarcima. Da, mislim, jeste dobra zemlja, ali ima i ona svoje probleme. Nema ni veze, čini mi se da nastavljamo sljedeći put sa velikom dužičkom krizom, pošto mislim da sve ovo, odnosno mislimo, prepostavljamo da ovo sve vodi u jednu krizu. Očigledno da dug raste i da će biti sve veći, da taj dug verovatno nikad neće moći ni da se vrati, pošto se potencira vremenom i o tome bismo pričali dalje sljedeći put. Ja bih samo dodao da je ovo što smo danas pokazali samo jedan kratak uvod u ono što će biti i da će biti, verujem, mnogo interesantnije u naredni put. Sljedeći put. Veliki pozdrav sa moje strane. Budite sa nama, vidimo se. Pozdrav i lajkujte nas, ljudi. Lajkujte. Da.